Jutro još jednom iz Raške. I pred Raščanima je još jedan pravi prolećni dan po svemu sudeći. Trenutna temperatura je 6 stepeni, a maksimalna dnevna danas iznosit će čak 18 stepeni. Svi putni pravci su prohodni, saobraćaj se odvija nesmetano, kako na Ibarskoj magistrali, tako i na prilazima planinskim centrima Kopaoniku i Goliji, gde i dalje naravno neophodna obavezna upotreba zimske opreme. Trenutna temperatura na Kopaoniku je 2 stepena, a visina prirodnog snega je 13 centimetara. Inače, na ovoj planini u nedelju 3. marta počinje čuveni 31. biznis forum koji će otvoriti Jorgovanka Tabaković, guverner Narodne banke Srbije i ministar finansija Siniša Mali, a glavna tema ove godine biće novi globalni kontekst, izazovi neizvesne budućnosti. Poslednjeg dana, u sredu 6. marta biznis foruma, govorit će i Ana Brnabić, koja će tog dana predstaviti rezultate rada vlade u proteklom periodu. Specijalni gosti ovogodišnjeg biznis foruma biće čuveni profesor Kolumbije univerziteta Jeffrey Sachs i Ivajlo Izvorski, glavni ekonomista Svetske banke za Evropu i Centralnu Aziju. Toliko od mene za ovo uključenje studija.